Moram ovo da priznam Doniju. Njegov sistem za kamuflažu je uspeo da sakrije našu Jazbinu od sekačevih morona dok mi nismo bili u gradu. Dobrodošli kući. I kad smo odlučili da napadnemo i sredimo sekača jednom zauvek, Doni je smislio kako ćemo to da uradimo. Koristio je ninja oklopno vozilo kao mamac da uđemo neopaženo u sekačevu visoku zgradu zla. Šta? Prazno? Lep rad sa daljinskim upravljačem. Zatim je imao nekoliko tehno ideja kako da blokiramo unutrašnji komunikacioni sistem ninja stopala i preneo kompjuterski kontrolni sistem April, dok smo mi ostali bili angažovani u ozbiljnoj akciji prebijanja ninja stopala. Imali smo pune ruke posla sa tehno ninja stopalima. Još jednom je Donatelova inteligencija pomogla da ih dokrajčimo. Električni snop. Ali čak ni Donov veliki mozak nije bio spreman na ono što je sledilo. Kakva su ovo stvorenja? Pretpostavljam da su to hibridni klonovi nastali genetskim inženjeringom. Kombinacija himerijskih mutacija sekačevog DNK! To sam upravo i ja hteo da kažem. Budi miran ti, mali. Budi... Ej, naoružani i opasni. Jel može malo mojih štapova? April, možeš li da nam pronađeš izlaz odavde? Požarne stepenice, lift, bilo šta! Radim na tome. Imaću odgovor za sekund. Učini mi uslugu. Brže radi! Don! Doni, šta se dešava? Sinovi moji, na moj znak. Stopci! Michelangelo, sa mnom. Mutantska kontrola! Vi ih sastavljate, mi ih rastavljamo. Mikey, je li Don dobro? Ne odgovara na svoj ninja komunikator. Ej, Doni, za tebe! April, šta si našla? Privatni lift. Skriven iza tajnih drvenih ploča. Također vidim žicu koja vodi do kontrolnog dugmeta ispod jednog od stolova u tvojoj blizini. Našao sam. A kako bi ja trebao da pređem preko toga? Bez brige, ja sam došao pripremljen. Šta? Pa bar nije bilo kavabunga. Ja ću srediti ovog. Malo kasnije nakazom. Raf! Pa šta? Znači, kornjače su stvarno žive, ali ne još zadugo. Ne pomeraj se dok ti ne kažem. Jesi li ti poludeo? Veruj mi, brate. Ostani u tom položaju, nakazo. Spremi se! Sada! Ah!
požurite, momci, ubrzo ćemo da imamo još jedan okršaj sa klonovima. Ovde smo. Oh, oklopamo. Dobro, šta, kao sekač se jednog jutra probudio i rekao, hej, imam jednu ideju, hoću da napravim svoje mutant klonove. Stvarno ružne. Zapamti gde si stao. Svi napolje, brzo! Nunčak ekspres ide gore! I šta sad? Uhvati se za kabel vage! Drži se! Se upravo će da udari. Sinovi moji, jeste li dobro? Jesmo. Kao breskvice. April, potrebne su nam informacije o našem trenutnom položaju. Jeste li videli broj sprata? 72. To je čudno. Šta? Postoji greška u šemi između 71. i 73. sprata. Sačekajte da to proverim. Šta je ovo? Neko je upao u moj sistem. Nije važno. Mali dodatni haos će odvući se kačevu pažnju. Ni ne sanja šta mu spremam. April, možeš li bar da nađeš put za gore, stepenište, tako nešto? Ništa. Bojim se da se ovaj put sami, momci. Šta je bilo, sensei? Osećam nešto. Samka. Moramo pažljivo da nastavimo. Ovde dole nema nikakve zamke. Rafael, tvoja brzopletost će ti jednom doći glave. Hej, pa uspeo sam, zar ne? A šta je sa tvojom braćom? Bez brige, učitelju, Majki je pobednik! Majki dobro skače, Majki u liniji napada! Buja, pravo u facu i ode naša junačina! Aha! To, Majki! Ove sezone je moderna ovakva traka. Sve ninja koje imaju stila je nose. Ne glupiraj se, Majki. Ne danas. Svaki od ovih simbola predstavlja jedan od pet elemenata. Zemlja, vatra, voda.
Pogledajte! Budite spremni na sve, sinovi moji. Da li pod tim podrazumevaš i Technicolor svetleće gromove? Ne možeš čak ni da dodirneš ove napade! To baš i nije istina! Rav! Mora da postoji način da se protiv vatre boriš vatrom! Ili protiv magije pomoću magije. Učitelju Sprinte, šta to radiš? Verujem da je za pobedu našeg mističnog neprijatelja potrebno mistično oružje. Ali potrebna ti je rukavica, sensei, hvataj! Nemamo vremena. Leonardo, izbavi svoju braću iz komore. Odmah. Voda gasi vatru. Ja. Zemlja guta vodu. Vetar nosi zemlju. A ja ću da savladam vetar. Učitelju Splinter! Leonardo, pronađi mač. Učitelju Splinter, tvoje ruke! Mač Tengua je mešavina nauke i čarolije. Samo pravi učitelj može da rukuje s njim bez zaštitne rukavice. Ali moraš da platiš cenu. Terate da se zapitaš šta nas čeka u narednih 20 spratova. Imamo još 20 spratova da pređemo. Ako uopšte budemo uspeli. Nema tu nikakvog ako. Hoćemo, uspećemo da dođemo do sekača. Jeste li vi momci zaboravili kako nas je isterao iz naše kuće? Spalio Aprilinu zgradu? Skoro nas ubio! Jer ja sigurno nisam zaboravio. I sada sam spreman da idemo do samog kraja. Ja sam s tobom, Batice. I ja sam. Ovo ćemo zajedno da završimo. Svi mi. April. Da li si možda uspjela da nađeš stepenice? Najbolje što sam pronašla je lift na zapadnoj strani zgrade, ali ne mogu da procenim da li dolazi do vašeg sprata. Ha! Pronašao sam ga. Pa gde nas vodi, April?
Pravo do vrha, momci. Pravo do vrha. Sada nema povratka. Ali bez obzira na to šta će da se desi, nikada nisam bio toliko ponosan na sve vas kao danas. Moje ninče, moji sinovi. Kačeva elitna garda! Možeš ti to, batice. U ovom smo svi zajedno. Nemate pojma koliko je to istina, nakaze. Šta čekaju? Naređenje. Pametan zaključak, kao i obično, Leonardo. Ne znam kako ste uspeli da preživite naš posljednji susret, ali uveravam vas da ovaj nećete preživeti. Tvoja elitna garda ne može da me zaustavi, Orokusaki. Ne, sensei! Ovaj put ja treba da vodim. Elitna gardo. U napad. Ali ja nikada neću živjeti u strahu! Ni ja! Ha! Što bi rekao stari učitelj, nije završeno dok se ne završi. Pazite! Pazi! Šta je ovo? Baxter's Dogman. Glavom i bradom, kako kažu. Platit ćeš svoj lažni izveštaj o smrti kornjača. Ipak, možeš da se iskupiš. Uništi kornjače. Ti slepa, ignorantska, uobražena budalo. Nisam napravio ovo delo da bih ti pomogao, nego da bih te uništio. Za svaku kaznu koju si mi izrekao, platit ćeš 10 puta više. Konačno ćeš da naučiš da poštuješ moju superiornu inteligenciju. Stockman, skinut ću ti glavu za ovo. Ne, sekaču, ja ću da skinem tvoju. A vi, radoznala stvorenja, već ste se jednom umešali u moje planove. Ne verujem šta ovaj priča. Jel poludeo? Platit ćete. Svi vi, niko neće izaći živ odavde. Sve će da vas pobedi genije Baxter Stockman. Opasno je poludeo.